tome što na originalu mojih knjiga ovde je takozvani zlatni blindruk. To je nešto što ova slova su zaista sa tom zlatnom pozadom, sa tom pozlatom u boji i malo... To što vi radite i koji vas veoma cene, da li vide razliku između pirata i između knjige koje je original i da li mislite da im je to važno? Pa ja mislim da je čitaocima uglavnom važno ono što piše u knjizi i da oni u stvari ne razmišljaju o tome. I susret doneo je konačno razrešenje njihove životne drame. Dakle, o tome govori roman Naš otac. U osnovi ovog najnovijeg romana je istini događaj ili je to plod vaše umetničke... Skerlić, je li tako? Tako je, da. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Još jednom. Dobrodošli, dobro jutro. Pozdravili smo se oko sedam. Jutros, evo, malo se okrenite da mogu da vas kamere. Ovako, jel? Tako, da, slikaju. Tako je dobro sada, da, ali se ne vidi sada vaš umetnički deo. Videlo se, da, videlo se sve vreme tokom našeg jutarnjeg programa smo mi pokazivali i prikazivali šta je to što vi radite. Kako vi to sa nekom ogromnom preciznošću i nekom božanskom smirenošću čini mi se radite? Pa sad božanskom smirenošću... S obzirom da smo, ne, sedite vi. S obzirom da smo mi onako iz prikrajka gledali šta vi radite, koji su to alati koje koristite? Dakle, vi imate ovde parčiće kamena koji su prilično mali. Ajde samo i to da pokažemo. Da, to su kao kockice. To je italijanski materijal, italijansko staklo. Orsoni staklo iz Venecije. Oni ga prvo prave u pogačama nekim većim. Malim površinama stavljate isti taj malter u koji ubadate iste te module. Da li ovo možda bude ručak za vas? Može? E, onda je u redu. Može, ne? Može, a naš sve reku davaca krvi. Pa evo, pa da. Da, ne. 35. Bravo, moli vas da ono pojedemo. Da, hoće. E, ko nam je sledeća gošća? Već je u studiju. Šta je to što su odebrali za tebe? Ili si ti birala? Kad nisam birala, ništa se nisam pitala. Bilo je... Ti igraš dobro, ti si kao Shakira. A nažalost, ovo što je možda, da kažem, trenutno toku put. I kada, generalno, kada si birala pesme za album, koji je dobro prošao, vidim po ocenama, publika. Onda muško posle brijanja, onda noćno za suvu kožu, onda za ruke. Da, ali zaista je mnogo teško ruke. Preko 60, kao Zdravko Čolić, preko 60. Da, Ani Čola ne izgleda tako mladolik. Ne može doći do malarije, ali ja sam to tako napravila dobro da ona, a da je ona karma i sve. I ona meni kaže, Milica, znaš što sam ja radila, šta si radila? Pa kaže, ja sam... Došli večeras, 19:30, Narodno pozorište i Dama s kamelijama. Prva i Margaretu. Tako da je predstava u tom smislu mnogo emotivno, više emotivna nego što je socijalna kritika. Da, kao prvak drame Narodnog pozorišta, koliko predstava igrate treba? Ne znam sad. Lika ona, pa nekako čovek to sve spoji. I mora da se gruva, kao kad radiš sklekove, jel' i tako moraš... Pa dobro, da, pa to jeste neka vrsta mentalnog treninga, da. I kao... Misliš da nema neko gledalo i da ide na pratim? Nema, neki retrovizor. Dobro jutro, još jedno. Ali nije odmako mnogo, pa celo, bar u poslednjih 15 minuta. Ne, u stvari umetnost za koju nekako mi se čini da ljudi uopšte ne pridaju dovoljno značaja ovoj vrsti umetnosti, jer kao delo je jednostavno, kao tu se sklapaju neke kockice na neki crtež. I onda kad gledate gotovo delo, onda ljudi misle pa to bi mogao i ja kod kuće. A onda kada vidite kako je to zaista fin jedan posao, shvatite da nemate šanse. Mozaik jeste najteža tehnika i na fakultetu se obično to završi sa vežbama i ispitom. I ljudi se bave, naravno, tehnikom koja je njima najbliski. Međutim, mozaik mi se prosto sve pozvali. Hvala što ste pokazali sve što umete. I mi smo pokazali da sve što smo. Marije nema. Nema je. Nema Marije. Biće lepo vreme. Zato nije ni došlo. Do četvrta. Ali o tom potom. O tome ćemo i sutra. Vidite Mariju sutra. Prijetan dan. Čekaj, a Katarina? Srđan bi da ide kući. Katarina. 1.12.
5 do 12. Katarina, dobrodošla Katarina. Da. Kratko ćemo da predstavimo. Pričao sve detalje toga i da se jako teško kreće i da mu jako teško padaju snimanja. Ima problem s diskusom, ja? Pa... Smo s vama, doviđenje.